Jes. Ti stigli su. Ne, u redu je, stigla je Ana i ništa kolegijalno. Ne, nego sam došla da se dogovorim s njima. Ćanči, volim te, sad ću da uđem unutra. Hvala, ovi što vas nisu pratili. Da li može izjava? Dobro, može, ali moramo biti poslovni prvo da se dogovorimo sa urednicima oko uslova. Može tu Marija samo Dobar dan, kako ste? Dobro, super. Ste dobro? Smo vam nedostajali? Da, a vi vama? Ja, evo, toliko sam uzbuđena i nastragana, ne možete zamisliti. Ajde. Čuli smo da je nova sezona puna novina. Šta možemo da očekujemo? Čekajte. Ja ću kao bez bliženja. Ne možete se idem u hodinu na sunce. Hvala. Može, ti? Ne. Izvini,